Ministarstvo poljoprivrede apeluje na građane da ne pale vatru u prirodi, jer se zbog visokih temperatura mogu izazvati šumski požari čije su štete neprocenjive. Najopasnije je nekontrolisano paljenje vatre na otvorenom prostoru koji nije predviđen za tu namenu i nije adekvatno obezbeđen. Ako pogledamo statistiku od početka godine, do sada smo imali na teritoriji Republike Srbije negde oko 10.000 požara, od tih 10.000 požara, 5.000 požara su požari na otvorenom prostoru, što znači da je to već jedan signal da bi trebalo da se reaguje u takvim situacijama. Kažem, posle ovog sastanka sigurno smo mnogo spremniji da reagujemo. Napravljeni su spiskovi opreme, a napravljeni su spiskovi sekača, znači svih onih ljudi koji mogu da pomognu u ovakvoj situaciji. Vatrogasno spasilačke jedinice stoje na raspolaganju, telefon 193 služi građanima da pozovu u slučaju požara. Temperatura vazduha je veoma visoka, nema padavina, a u šumi i na polju prisutni su zapaljivi suvi biljni ostaci koji predstavljaju trenutnu opasnost za pojavu i širenje požara. Narednih dana meteorolozi predviđaju ekstremno visoke temperature koje će pogodovati nastanku požara. Prva tema sastanka i prvi tok sastanka smo razgovarali o preventivi koje će operativni tim preduzeti da ne dođe do požara, a druga tema sastanka je bila šta radimo i kako postupamo u slučaju izbijanja požara. Mislim da je urađen jedan izuzetan napredak u ranijem periodu, u odnosu na radni period, da ćemo mnogo spremnije dočekati naredne periode, a nadamo se da nećemo imati probleme kao u ranijim godinama, kao što je 2012. godina, pogotovo ovde na Tari koja je bila, gde je izgorelo oko 1666 hektara šuma. Uzrok izbijanja šumskih požara je prema statističkim pokazateljima u više od 95% slučajeva čovek. Požari godišnje nanose neprocenjive štete šumskom fondu Republike Srbije. U proteklih 12 godina se samo u Vojvodini dogodilo ukupno 185 požara. U slučaju da do požara ipak dođe, treba odmah reagovati. Ako je uočen u početnoj fazi, najlakše i najbrže se gasi, a šteta se svodi na najmanju moguću meru.